Čekaj! Pa šta si navro, evo, nadire? Dobro večer, momci. Pa jeste čuli vi za kućni red? Naravno, izvinjavamo se na smetnje, ali koliko ja znam, nastupa kućni red za sat vremena. Nastupa kad mi počne prva utakmica, završava se duboko u noć. Jeste trebali nešto, vidi, ja para nemam. Imam tu neke hrane, mogu da vas naranim, vidi ovaj spečeni, samo što se nije prevrnuo koka glave. Kad vas naranim, Bog da vas vidi. E, vidite, o Bogu smo mi došli da pričamo. Da vas zagradio šta? A mene stalno stojadina neko na parkingu zagradi. Ja zovem Muriju, oni kažu obrati se Bogu. Ne, nismo se razumeli nešto. Pa naravno se nismo razumeli kad stojimo ovde ko neset na promaj. Ajde ulazite unutra, imamo nekog piva, imamo nekih ruskih cigara. Ženski nema, ali ajde ulazite. Čime da vas poslužim, momci? Može banano jednako. Krmetina! Prošli vikend kum i ja upokojili tri svinje. Prvu jedva. Kum je drhne macolom, ona padne. Mi otvorimo po pivo da napravimo pauzu. Kad ona, skoči boh te jevo, trči po donjem dvorištu, šiklja krv iz nje kod je gazira, ne. Sve fasadu komšiju sravo. Ne, tako psovati. Naredna tri meseca ima da mažem samo mleveno meso na šniclu. Leba neću da jede uopšte. Ako možemo, a da pređemo na stvar, znate. Može samo brže, stok mi steže obruč. Da li vi verujete u Boga? E, prikazao mi se jednom. Zaspo ja pija na kauču. Kad ono čujem neke glasove, neku svetlost, ja ovako kroz krmelje gledam. Kad ono baba mi sere, kaže, Stevo, bre, izuj se, skini se, lezi u krevet, ko čovjek. Ali verujem da postoji nešto. Pa, vidite, mi verujemo da je Bog Jehova i da je nekada sam postojao u svemiru. Sam? Mora da mu je bilo dosadno. Ja sam ovde stanu sam, mene dosta, ne znam šta ću sam sa sobom čuti. Takođe, ne verujemo ni u državu, ni u vojsku. Pametno, pametno, govna su to. Ja ne glasam više. Ali u vojsku nisam više ravni tabani. Pogledaj, ravan sam kod daska, samo mi stomak nabreko, e. Kad piški moraju da čučnem, brate. Kad smo već kod piva, hoćete popivo? Ne, ja ne pijem to, ti to, ne pijem. Na silu? Na silu, morate na silu. Ja kad mi se ne pije, ja na silu probije dva, poslije ide lako, je. Alkohol je zlo, da. E, zlo, o tome smo došli da pričamo. Zlo je svuda oko nas, ali Jehovino kraljevstvo je pred vratima. Armagedon i kraj dolaze. Što ne zvone? Kako mislite? Pa to su sto vaši drugari što ne uđu, misli što stoje tamo na promaju. Ne, nije tom reč. Zlo je svuda, ali zlo će uskoro biti kraj. Jehova dolazi da spase sve ljude. Vi mi delujete kao grešan čovjek. Jeste, ja sam grešan čovjek i mnogo sam grešan. Gledaš ti štrufaj, mali. Ja gledam štrufaj, pogledaj. Mrcina matora gleda štrufaj. Pijem, pušim. Jedem masno, spavam u parku, ne radim ništa, nemam para, nemam ništa, pogledaj me, šta da vam kažem? A pogledaj, vidi kako ste vi lepo obučeni, pogledaj mene. Ništa, da mi vama damo, evo, dela od poznatih Jehovinih svedoka, da vi to malo... Dobro, odlično. I, ne morate, mi ćemo se... To mi je taman dok nuždim, tad mi je koncentracija najjača. Nego čekaj, bre, imam jednog drugara, njega sramota, da on ovaj zove prvi pa da ga posjetite. Može. Evo adrese, dobro, evo dečko. Odlično, mi ćemo se, ne zovite vi, kontaktirajte nas kada budete hteli. E, drugari, da dođete ponekad još u koji put, ja sam sam ovdje, viš, ne znam šta ću se s ovom. Hoćemo. Dosadno mi, dosadno. Hoćemo, ajde. Jeste li dobro? Dobro sam, ovom će sam malo da prilegne, voda ne treba pomoć. Ajde, zdravo. Ćao, drugari. Sive lubanje silom! Gde si kume? Ma ne sam pijan, tek sam čoveče na 70% kapaciteta. Slušaj, bili mi neki Jehovini svjedoci, ej. Ma da, znam da imaš nekog šuta za izneti posle ih posla kod tebe. Dao sam adresu, da. Da, kumara. Ej, nema prke, častiš, ali ponesi strelice, krećem. Ajde, čao, kumara.